Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Gost na našem kanalu je gospodin Stevan Damjanović, advokat gospodina Milovana Brkića, glavnog i odgovornog urednika magazina Tabloid. Gospodine Damjanoviću, poštovanje, dobrodošli na naš kanal. Poštovanje veliko, pozdrav vama, pozdrav za najbolji srpski kanal i pozdrav za vaše gledalce i slušalce. Hvala puno. Na pohvalama, recite nam, molim vas, šta se to dešavalo jutros u Palati nepravde? Pa, jutro smo imali suđenje, to je već bilo malo pre podneva u 11 časova. Suđenje, nastavak suđenja povodom optužnog predloga kojim Više javno tužilaštvo goni Milovana Brkića za krivično delo pozivanja na nasilnu promenu ustavnog uređenja. Znači, to je bilo nastavak suđenja od 13. septembra kada smo imali pred apelacionom sudom u Beogradu koji je ukinuo tada presudu kojom je Milovan Brkić osuđen na godinu i 2 meseca zatvora i tada mu je ukinuta mera pritvor i zamenjena u meru zabrane napuštanja stana kao mera obezbeđenja prisustva okrivljenom u krivičnom postupku. Znači, danas smo imali taj nastavak suđenja, pojavila se tužiteljka Ljiljana Komnenović, pojavio se sudija Dušan Agatonović, Milovan Brkić i njegovi branioci smo se tu pojavili. Pojavili su se građani koji su želeli da prisustvuju suđenju, njima je omogućeno da uđe, čak su neki građani stojali, pošto nije bilo dovoljno mesta da svi sedu, zaista dosta ljudi je došlo. Iako možda nije to bilo medijski propraćeno i najavljeno da će biti danas suđenje, ali dosta građana je došlo poznavajući Milovana Brkića i verovatno iz poštovanja prema njemu kao čoveku i kao novinaru i njegovom radu. Tako da negde oko 11 časova je počelo suđenje. Dušan Agatonović, da posjetim vaše slušalce, je nedavno kao sudija unapređen u sudiju apelacionog suda i zaista je nejasno da on i dalje sudi ovaj predmet, iako se očekuje već možda može da se desi svakog dana da on napusti viši sud u Beogradu i pređe u apelacioni sud. A on je do pre 6 meseci, pre nego što je dobio predmet Milovan Brkić, bio predsednik Trećeg osnovnog suda. Znači, u roku od 6 meseci on je promenio tri suda, iz Trećeg osnovnog suda preko Višeg suda došao je do Apelacijog suda gde se i nalazi njegov kum Duško Milenković koji je predsednik Apelacijog suda. Tako da nam te neke činjenice i govore o njemu i govore u kakvom je stanju naše pravosuđe. Či krenulo je to suđenje, sudija Dušan Agatonić je obavestio da, s obzirom da se predmet po našem zahtevu zaštitu zakonitosti koju sam ja podneo lično u ime Milovana Brkića protiv odluke suda, to je rešenje kojim se mera pritvora zamenjuje meru zabrane napuštanja stana još krajem septembra meseca, da se predmet nalazi u Vrhovnom kasacionom sudu i da zbog toga suđenje mora biti odloženo. Znači, to je bio glavni razlog zašto je suđenje danas odloženo. Mi smo pitali sudiju zašto onda nije on samo zakazao suđenje, otkazali smo da bi došli onda danas kad je on već unapred znao da će to suđenje biti odloženo, on nije imao nikakav odgovor. Tu je bila i tužiteljka Ljiljana Komnenović koju sam napomenuo, ona je još jednom tražila ovoga puta da se ceo postupak snima, iako sad malo je nejasno zašto sad to čini u ovoj fazi postupka, kada bukvalno postupak bukvalno je pri kraju, već je održan jedan deo postupka bez snimanja, pa sad je nejasno da se ovo smine i ona je zamerila nama kao da se na jednoj strani nalaze tri branioca, ona je ovde sama, kao ona može da pozove ove kolege iz tužilaštva da dođe, ja sam joj rekao slobodno pozovite kolege, neka dođe i viši javni tužilac Nenad Stefanović, ako može da dođe na sledeće suđenje. Ona mu je do duše rekla meni, kad je izlazila iz suda, da će, iz sudnice, da ćemo to preneti. Pa ćemo vidjeti da će se Nenad Stefanović pojaviti na to suđenje
koje će biti održano sledeće godine. Na kraju suđenja, s ovim što nazovem da je bilo izvesno da će se to suđenje odložiti, mi smo tražili opet, po ne znam koji put, da se ukine mera zabrane napuštanja stana i to je konstatovano na zapisnik, tako da vidjet ćemo šta će se tu dešavati. Ono što je konkretna činjenica, s obzirom da se nije mnogo stvari dešavalo, da je sledeće suđenje zakazano za 22. januar. Znači, sledeće godine, vidjet ćemo do tada da li će mera zabrane napuštanja stana biti ukinuta i šta će se dešavati po tom. Po toj meri, s obzirom da tu imamo neke dve odluke, imamo zahtev o zaštitu zakonitosti, gde se nalazi predmet u Vrhovnom kasacionom sudu, imamo odluku Višeg suda gde se odbija naš predlog advokata Ivana Ninića i Stevana Damjanovića okrivljenog Milovana Brkića da se ukine mera zabrane napuštanja stana, na što smo mi uložili žalbu. I imamo sad ovaj najnoviji predlog koji smo dali sada, a imamo i četvrtu varijantu da oni moraju, s obzirom da na svaka tri meseca ispitaju razluke da se mera mora produžavati ili ne, da oni moraju do 13. decembra odlučiti o razlozima za produžetak ta mera na još tri meseca. Znači ima tu neka četiri varijante u pogledu te mere, tako da je to nešto što se dešavalo. Na kraju smo svi izašli iz sudnice, to je trajalo suđenje jednih pola sata, nije ni toliko, s obzirom da se odlagalo. Tako da vidjet ćemo u januaru mjesecu, znači 22. januara, gdje pozivamo vaše slušalce. Iako to možda deluje da je dosta daleko, ali vrlo brzo će doći i taj datum. Gospodin Damjanoviću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama i pozdrav još jednom za najbolji srpski kanal i pozdrav za vaše gledalce i slušalce.